teško izađe na čoveka, teško dođe do, do tog da, da se odstreli. Jer pametan je, čuva se, osetli i beže od čoveka. Ovo vukovi, vukovi stvarno su problem ovde. I ovaj, evo već godinama u jesen i preko zime po nekoliko ovaca mi strada. Ovaj, sad, danas je u našom kraju hajka i, i to nam donekle dobro dođe, ta, ta, ovaj, da, da se malo smanji broj. Ako se ne smanji broj vukova, onda mi džabe se mučimo, džabe radimo. Šta je na drugu stranu?